Spustio ga. To vam uroči. Da čujemo. Spavao si. Ja! Znam. Pa to se meni ne može dogoditi u ribolovu. Pa Da to- vidimo šta to se ne dogodi. može, ne? Ništa. Samo si me probudio. s Kako tim je pričom. zapištalo. Jedan put, drugi put i ono... Spustio Da. je, Henger je spustio, da, ali se ništa nažalost nije dogodilo. Dobro, više sreće drugi put. Da, Dobro je, tu su. da, gle. Kako ste čuli? Kad ne bi čuli, Bog te uši, na taj zvuk uši uvijek reagiraju.
Da, pusti je. Nije, Znači tebi je najbolje ili da sjediš kod mene ili da spavaš. Nisam spavao sam. A 2 kune svoje imaš u džepu. Sretne kune. Našao sam jučer 2 kune na poziciji. I rekao da će i danas imati ribu zbog te 2 kune. Jučer je dobio. Jer 2 kune su 2 kune. Sretne 2 kune. Ti... Ali tu su, kod tebe su sigurno. Moram ih naći gdje su. Ne znam. Očito su nestale, ali naću ih. Ovo je bio, ispale su mi negdje očito i zato je taj griz bio. Ali još uvijek su tu. Tu su negdje, moram ih pronaći. Zato imaš griz, to je to. A idući put kad bude griz imat ću ribu, samo dok nađem svoje sretne 2 kune. Vraćam se na svoju poziciju. Pozicija je svima jasna. Ako to rade. Oho, imam ja gosta. Dođite vidjeti, imam ja gosta u... Laki je već tu. Da li je Laki? Ja imam gosta. Laki. Laki, pa šta radiš ti tamo? Pa nije to naš šator, majko na poljedu. Pa nije to Ja naš imam šator. gosta, dečki. Pa nije to naš šator. Pa nije to naš šator, dobre. Ti si se znači uflokio. Pa šta je bilo? Dođi. Šta je? Jeli? Sad ću se vam Moj se spravo. vratio jutros. Ima je. Da, mislim da sam pothvatao čošta tu kad sam... Tako ima. Tu je. Gore. Crveni signalizator, crvena master big bojlica i jagoda. Jagodi se presudila. Jagoda presudila za ovog krasnog ljuskaša. Krasno. I drugi put, kolega. To je to. Krasno. Predivan. Koji drill, pa to je Sad fantazija. ćemo nastaviti. Može? Može. Ali ne za publiku. No, žedan sam jebote. Čeka se kat. Kat.